Proteklih meseci u medijima se često govori o tome kako ljudi sa Kosova odlaze. Međutim, neki i dolaze i doseljavaju se iz drugih sredina na Kosovo i upravo o tome govorimo u novom podcastu Šta je meni Kosovo. Gost je Aleksandar Šljuka, koji je inače iz Beograda, sada živi u Severnoj Kosovskoj Mitrovici i radi u nevladinoj organizaciji Nova društvena inicijativa. Aleksandre, dobrodošao u podcast Šta je meni Kosovo. Pa nećemo odmah to pitanje najteže, nego kako ti odlučuješ da dođeš, koliko sada već ima, pre nekoliko godina si došao u Kosovsku Mitrovicu? Sanja, pre svega bolje te našao i hvala na pozivu. Što se tiče toga, šta je meni Kosovo, rekla si nećemo sad odmah o tome, ali ja bih rekao... Ako baš želiš odmah, u redu. Ja bih rekao da je to negde možda i povezano sa tim zašto sam ja došao. Mislim da će priča zašto i kako sam došao da negde i objasni to šta je meni Kosovo. Ali da, situacija je svakako nesvakidašnja, kao što si rekla. Dakle, ja sam se sam susreo mnogo puta sa tim čuvenim pitanjem zašto si ti došao ovde. Naročito sada, dakle ja sam došao pre skoro 2 godine, naročito dakle sada, ovih godina kada je situacija posebno ovde na severu Kosova dosta napeta, dosta tenzična, mnogo je eskalacija, dakle jedno mesto za koje, ajde da kažemo, i ti si već rekla, ljudi eko pokušavaju da pobegnu od njega. Međutim, mi smo već pričali pre neki dan delimično o ovome, ja sam ti tada rekao, pomenuo sam jednu rečenicu koju bih sad opet... Izreku? Jednu izreku, da, koja je, ajde da kažemo, poznata, ja ne znam tačno u kom kontekstu je nastala, ali donekle odgovara ovoj situaciji, a to je izreka, dakle, koja kaže čovek koji ulazi u kuću koja gori ili je lud čovek ili je njegova kuća. E sad, A ovo nije tvoja kuća. A ovo nije moja kuća, što negdje implicira da sam ja lud čovek, ali upravo to, dakle, ja bih rekao da ima i jednog i drugog pomalo. Dakle, ovo svakako nije moja kuća u smislu u kojem je, recimo, tvoja kuća, dakle, ljudi koji su ovde rođeni ili ljudi koji imaju poreklo sa Kosova, na primjer da su im roditelji rođeni ovde ili neki preci, što u mom slučaju nije tako, bar onoliko koliko ja poznajem tu neku svoju porodičnu istoriju, ali ja bih taj deo, dakle, da li je ovo moja kuća ili ne, podelio na više nekih segmenta kako bi ti objasnio zapravo i to kako sam došao i celu tu priču. A to je, ja bih rekao, pre svega jedan identitetski segment, a to je taj da naravno ljudima, dakle, u Srbiji, centralnoj Srbiji, kako god, Kosovo je jedna vrlo značajna tema. Dakle, to je tema koja se prožima kroz javni diskurs, dakle, od bilo kojih događaja, velikih, dakle, druženja i tako dalje. Da kažemo, ne može ništa da prođe bez toga da se razmatra o temi Kosova. I negde je, kako bih rekao, dakle, kao što je Aleksa Šantić rekao u svojoj pesmi Moja otadžbina, kaže, i svuda gde je srpska duša koja, tamo je meni otadžbina moja, moj dom i moje rođeno ognjište. I ja verujem da u određenom smislu, dakle, to važi za mnoge, dakle, ljude iz srpske zajednice, bili oni ovde na Kosovu ili ne, da oni na neki način, gde god su neki ljudi koje, ajde da kažemo, vezuje ta neka zajednička istorija, neke zajedničke vrednosti, kulture, jednostavno na neki način osjećate te ljude svojima i to ne mora nužno da znači da vi isključujete druge ljude, ali jednostavno sa svojom tom nekom zajednicom vi osjećate neki veći stepen povezanosti. I ja bih rekao da je taj neki početni korak gde je mene Kosovo zainteresovalo, kao i svakog drugog manje više, dakle, iz Srbije, je upravo taj. Dakle, tu žive neki ljudi sa kojima deliš mnogo toga. Ta tema je sve prisutna, dakle, kako u političkom, tako i u društvenom diskursu i jednostavno negde si upućen na to da te do neke mere to interesuje. Dakle, to je neki početni nivo zanimanja. To i dalje nije bilo dovoljno da ja, dakle, odlučim da dođem ovde, to pričamo, dakle, o nekom ranom detinjstvu. Međutim, onda neki drugi segment koji bi ja tu istakao jeste lični segment, gde sam ja tokom nekih kasnijih godina upoznao ljude, dakle, sa Kosova. Neki od tih ljudi su meni bili vrlo bliski, dakle, veoma značajne osobe u mom životu, gde sam se ja Dakle, na neki sada... To govorimo tokom studija, tokom odrastanja, tokom... Tako je. Dakle, ljude koje sam imao priliku da upoznajem i sam postajao svesniji, dakle,
kroz razgovor sa njima nekih realnih problema ljudi koji žive na Kosovu. Dakle, to više nije bila samo neka puka apstrakcija, dakle neki identitetski odnos prema tome, već sam ja nekako, naročito u kontekstu toga što sam studirao političke nauke, dakle, postajao svestan nekih realnih problema koji opterećuju ljude koji ovde žive. Dakle, imao sam najviše, naravno, dodira sa ljudima iz srpske zajednice, ali i svih ostalih zajednica, naravno. Počeo sam mnogo više da shvatam zapravo šta je to ono što opterećuje, ajde da kažem, uslovno rečeno, malog običnog čoveka. I to je negde taj trenutak kada sam ja odlučio da se time pozabavim na nekom nivou koji je iznad onog nekog najosnovnijeg, dakle, koliko svi znaju o Kosovu. Jednostavno nisam želeo upravo zato da delim neke paušalne ocene, kao što upravo su i mnogi radili godinama. I kao što i dan danas je slučaj koji ljudi koji nisu sa Kosova, najviše, dakle, koji, eto, što ja kažem, drže neke lekcije, odlučuju o Kosovu, odlučuju o ljudima ovde, o njihovim sudbinama, ili nikada nisu bili, ili nikada nisu pričali sa ljudima, ili se nikada nisu potrudili da razumeju njihove probleme. I onda, sad dolazimo do druga dva segmenta koji se nekako nadgrađuju na ovaj, a to je taj, upravo što sam rekao, studirao sam političke nauke, i to je taj neki akademski segment, ja bih rekao, gde sam ja počeo, dakle, da obrađujem te neke političke teme kroz moje studije, osnovne studije pre svega, dakle, pisanje nekih radova i tako dalje, neki malo dublji ulazak u temu, i onda na kraju krajeva ja sam, evo, nedavno sam i odbranio master rad koji je upravo bio na temu Kosova, s kojim sad naravno neću opterećivati ovu diskusiju, ali je dosta jedna zanimljiva tema. Zove se definisanje statusa srpske i albanske zajednice na Kosovu u kontekstu primenjenih oblika teritorijalne autonomije. I uglavnom, to je bio neki, ajde da kažemo, stepen više gde sam se ja upustio stvarno u jedno profesionalnije razumevanje odnosa ovde, i došao je taj suštinski, ajde nekako da ga nazovemo, poslovni segment, gde sam ja, to je bio zapravo taj trenutak kada sam i došao na Kosovo, pre 2 godine, kada sam počeo da radim, pomenula si, dakle, u nevladinoj organizaciji Nova društvena inicijativa, a to je, opet, vratit ću se sada na taj lični segment, bilo zato što sam ja upravo pre nego što sam došao upoznao ljude iz te organizacije, moje sadašnje kolege, gde sam ja shvatio da, naravno, na Kosovu, pored mnogih stereotipa, postoje ljudi, kako da kažem, koji zaista brinu na neki način o problemima čoveka, o problemima ljudi iz obe zajednice, koji na neki profesionalni način pokušavaju da se bave temom, koji su neostrašćeni. I eto, mene je sve to negde zajedno navelo da ja upravo dođem ovde, i ja naravno nisam planirao i sad ne planiram, ne znam koliko ću da ostanem, ali jednostavno sam teo da dođem, da steknem taj neki utisak života ovde i da bolje razumem samu situaciju. Ti si, pre nego što si došao u Novu društvenu inicijativu, bavio si se i na fakultetu i bio si vrlo aktivan da na tu temu se oglašavaš na društvenim mrežama, kasnije, eto, uspostavljen kontakt sa ljudima odavde iz Mitrovice, sa Kosova, ali kako izgleda, odnosno šta ti kažu, recimo, ljudi, tvoji prijatelji u Beogradu, tvoje kolege na fakultetu? Kosovo je tema koja je i najeksploatisanija u javnom prostoru, ali i tema o kojoj se priča mnogo nekompetentno u istom tom javnom prostoru. Tako je. I nekako je logično da neko ko studira fakultet političkih nauka se zainteresuje za jednu od najvećih nacionalnih tema u Srbiji, o kojoj se govori više na nivou parola. E sad, šta kažu kolegi? Koliko je u stvari među kolegama interesovanja za tu temu? Pa evo, samo ću se na kratko vratiti na taj jedan segment koji si pomenula. Imamo onu čuvenu izjavu, ja mislim da je to Matija Bećković, koji je rekao: Kosovo je najskuplja srpska reč. I sad, nebitno je da li je to, dakle, taj deo srpska reč, to je nebitno, ali kao, dodaju se pridev najskuplja reči, naravno, dodaju se taj neki metafizički aspekt. Ali u upotrebi je jako jeftina. Ali u upotrebi je jako jeftina i upotrebi je jako devalvirana, upravo time što, kako ja to volim da kažem i kako se to kolokvijalno kaže, ljudi mnogi ispiraju usta Kosovom. Dakle, jednostavno svako ima neku potrebu da kažemo, smatra na tu temu, svako se osjeća kompetentnim da priča, a zapravo jako je malo ljudi
koji se razumeju, koji profesionalno pristupaju toj temi, koji stvarno imaju nešto smisleno da kažu. Sada, naravno, ja sam rekao i na početku, dakle, čovjek koji ulazi u kuću koji gori, ako to nije njegova kuća, on je lud i tako su mene, mislim, mnogi percipirali. Upravo sam ti rekao na početku, dakle, ideš faktički bez ikakvog razloga, dakle, nemaš tamo, ajde da kažemo, neku porodicu, neku rodbinu, dakle, nemaš faktički manje više ništa što te stvarno veže na neki način sa Kosovom, a ideš tamo, dakle, mnogi su mislili da lud sam, posebno tada kad sam ja došao, dakle, ja kad sam došao u septembru 2023. na početku, 20 dana kod toga desila se Banjska i sve, i, na primjer, to je za moje roditelje isto, znači, za moju majku tada bilo malo, dakle, šokantno u nekom smislu, da se ja nalazim u takvom nekom području, naravno, svojom voljom, oni su mene podržali potpuno u mojoj odluci, ali je stvar bila u tome da, kao i svaki roditelj, verovatno su se zabrinuli, ali opet, upravo ću sada da adresiram jedan segment koji je jako bitan. Oni su se, na primjer, mnogo brinuli upravo zato što informacije koje su dolazile do njih su često bile, dakle, informacije iz nekih tabloida, informacije od nekih prijatelja, dakle, iz nekih krugova ljudi, opet, koji se nisu bavili profesionalno, i te informacije nisu bile, dakle, objektivne informacije, realne informacije, već su bile negde u svrhu širenja neke panike, nekog senzacionalizma, i naravno da se ljudi samim tim više i uplaši, naravno da sve više dramatizuju kada imamo takvu situaciju. I to je jedan od razloga zašto, ja bih rekao, ljudi upravo i malo znaju. Informacije koje do njih stižu nisu objektivne, nisu, dakle, opterećene su uvek nekim narativom, dakle, retko kad su to, dakle, kako da kažem, jedno pravo izveštavanje, dakle, jedno dostojanstveno izveštavanje, uvek je to neka potreba da se senzacionalizuju stvari i onda se stvara jedna pogrešna slika o samoj situaciji na terenu, što na kraju krajeva ne doprinosi uopšte ljudima koji ovde žive. Sad rekao si, naravno, da roditelji su te podržali, ali opet nije im svejedno zbog činjenice da si se doselio baš neposredno pre oružanog sukoba u Banjskoj, i kada čuju, naravno, u vestima da se dešavaju neke tenzije, da je neka napeta situacija, a šta kažu prijatelji, kako oni gledaju na to, ali pre svega mislim na kolege sa Fakulteta političkih nauka, da li je za njih to izazov, da li pitaju, da li kako reaguju profesori, kolege, i koliko njih interesuje ta tema koja je jedna od bar deklarativno, najvažnijih političkih tema za Beograd. To jeste dobro pitanje. Ja mislim negde, ne bih rekao potpuno, ali ne bih rekao da ima neke suštinske razlike između, dakle, mojih prijatelja koji nisu sa fakulteta, dakle, i mojih kolega u tom smislu interesovanja za samu temu. Naravno da ljudi koji su sa fakulteta imaju neko šire znanje, neko dublje znanje o ovoj temi, ali kada pričamo o interesovanju, ja bih rekao da mladi generalno u Srbiji se jako slabo interesuju, opet kažem, suštinski za temu Kosova. Znači, imamo opet to sve deklarativno, sve njih zanima na tom, opet rekao, identitetskom nivou sa koga sam ja krenuo, ali kada pričamo konkretno, na primer, eto, moj drug koji je dolazio, odnosno, mi smo prvi put dolazili, moj drug i ja, ovde pre nekih 4 godine, nešto tako, čini mi se da je bilo 2021. To je bio prvi put kad sam ja dolazio na Kosovo i moj drug se iznenadio jednostavno raznim nekim stvarima, prvo time da, ne znam, postoji prelaz koji moraš da pređeš, daš ličnu kartu i tako dalje, do nekih drugih banalnih stvari, jer jednostavno ljudi stvarno malo poznaju situaciju i onda dosta njih se šokira time da ovde jednostavno postoji jedan totalno drugačiji sistem, da sve drugačije funkcioniše i tako dalje. I u tome u prilog možda ide negde, evo danas je upravo izašao alternativni izveštaj koji je objavila krovna organizacija mladih Srbije, gde je tema Kosova, ne samo Kosova, tu je razmatrana, dakle, nacionalne teme, Kosovo, spoljna politika Srbije i tako dalje, gde su to su neke teme koje su, mislim da je bilo negde oko 30% mladih je zainteresovano za te teme. Dakle, naravno sada u kontekstu ovog svega što se dešava u Srbiji, studentske borbe, neke druge teme su isplivale, ali taj procenat nikada nije prelazio 50, na primer, u poslednjih 5 godina kada su oni objavljivali te izveštaje. A sa druge strane, mi opet možemo da vidimo i da još dodatno negde pokažemo koliko ljude slabo interesuje. Vi nemate mlade ljude koji se, kažem, na profesionalni način bave ovom temom.
Vi nemate, na primjer, organizacije u Srbiji koje su posvećene više ovom problemu, van nekih pojedinaca koji su obično isto na neki način povezani sa Kosovom. Imate tu instituciju u smislu Kancelarije za Kosovo i Metohiju koja stvarno, ja bih rekao, ne radi dobar posao i ne angažuje ljude u nekom smislu da se tu neko stručno bavi time, temom Kosova, u smislu diplomatije srpske i tako dalje. Tako da jednostavno postoji taj jedan, kako bih to rekao, manjak, dakle, kadra koji se uopšte zanima za temu Kosova. Ja kažem, znam par ljudi koji, eto, negde uz neke druge teme pokrivaju i temu Kosova, ali niko se, dakle, moj je utisak da se niko ne zanima, ne interesuje za temu Kosova van tog nekog najpovršnijeg nivoa. Kako, u stvari to me podsjetilo me na jednu koju često citiram iz filma jednog, ja mislim, kako si se ti snašao u Kosovskoj Mitrovici, a to mi je ono, kako ste se vi snašli u Beogradu, pa ja sam se snašao, tako reći, ja sam snađen. Pa da li si snađen u Kosovskoj Mitrovici? Pa vidi, snašao sam se, da, naravno, mislim, sad ide tužna neka priča, svaki početak je težak i tako to, ali ja neću naravno da pretvorim u to, jer stvarno, mislim, ja opet kažem, čak iako sam ja došao ovde iz neke sredine koja, ajde da kažeš, možda sad u ovom trenutku i nije nešto lagodnija situacija, ali tad jeste bila kad sam ja dolazio, iako sad napeto, dakle, i u Beogradu, dosta. Ali dobro, kad kažeš kad te pita neko od prijatelja šta ti sad kao hoćeš da im kažeš da je ovde lepo ili da je loše ili da je... Okej, aha, dobro. Par nekih stvari. Okej. Kao, super sam se proveo u Mitrovici u trenutku kada je ne znam šta ili se... Da, ja sad ovde kao dalje neki gost u Mitrovici, stvarno ne bih da ništa loše pričam o gradu, ali Iako bi kao imao šta da... Iako bih imao šta da kažem, mislim da to mi jeste problem. Zapravo taj jedan odnos prema Mitrovici kao gradu, kao jednoj urbanoj sredini gde Srbi žive na Kosovu je negde stvarno tužan. Dakle, mi sad imamo dobro tu situaciju da imamo albanskog gradonačelnika i tako dalje, a većinski albansku skupštinu opštine, ali to nije bilo tako uvek. Dakle, ovaj grad jednostavno sa svim tim, ja bih rekao negde i novcem koji je pristizao, dakle, i preko Kancelarije za Kosovo i Metohiju, dakle, i nekim drugim putevima, ja mislim da bi ovaj grad trebalo da izgleda dosta bolje. Dakle, jednostavno, Mitrovica se nekako čini kao grad malo koji je na neki način zaglavljen u prošlosti, koji ne pruža dosta nekih, kako da kažem, aktivnosti za mlade. Jednostavno, ne mogu kažem da je to neki mrtav grad. Naravno, dakle, ima on svoje čari i ima on svoje dobre strane, ali jednostavno je valjda i takva generalna situacija da se osjeća, kako da kažem, jednostavno da fali dosta nekog sadržaja, dakle da fali to da Mitrovica na neki način stvarno postane taj centar za Srbe na Kosovu. Meni je, kažem, ne mogu da se sada žalim, opet ne može meni da bude teže nego nekome ko živi ovde. Naravno da je ta promena bila za mene u prvi mah šokantna, dakle dolazim iz jednog velikog grada, dakle mnoštvo je nekih mogućnosti, ali ima tu i svojih nekih prednosti. Naprimjer, Mitrovica je dosta mali grad, ako pričamo o severnom delu. Dakle, što je za mene, dakle, kada sam došao iz Beograda, bilo fantastično, s obzirom da svuda, dakle, može da se stigne peške, dakle, da je sve blizu, da ja ne moram sada ceo dan da posvetim organizovanju sebe, dakle, da, ne znam, se vidim sa nekim, da završim nešto i tako dalje. To je svakako jedna dobra stvar. Ljudi su, ja bih rekao, dosta nekako bliži u tom smislu, dakle, mala je sredina, ljudi su upućeni jedni na druge i to je isto, dakle, ja ovde sam u Mitrovici već, naravno, tu sam skoro 2 godine, ali rekao bih da znam dosta ljudi, dakle, i naravno ljudi koji su mene dočekali u Mitrovici su meni mnogo olakšali, dakle, da se ja snađem u ovom gradu, jer, kako da kažem, naravno, kada dolazite i kada, eto, nemate uslovno rečeno nikoga svog, svaka neka pomoć vam je dobrodošla, tako da, eto, kažem, mislim da ljudi su meni pozitivna stvar i ljudi su generalno, kada si mi pitala na početku šta je za mene Kosovo i kada sam ti ja objašnjavao taj jedan tu podelu na te neke segmente, dakle, u tom nekom ličnom segmentu ja bih rekao da su Kosovo je za mene pre svega ljudi, dakle, ljudi koje sam ja upoznao,
ovde kada sam došao, ali pre svega ljudi koje sam ja, dakle ljudi sa Kosova koje sam ja znao pre nego što sam došao i koji su me upravo inspirisali da dođem i da se bavim ovom temom i ljudi koji mi pokazuju, dakle zapravo svojim primjerom svakog dana da se može i baviti ovom temom i boriti za neki dostojanstven život na dostojanstven način. Tako da generalno mnogi ljudi teže stvarno da, ja bih rekao, Kosovo opisuju kroz dosta neke metafizike, da to je, ne znam, kada biste pitali verovatno ljude šta je za vas Kosovo, bilo bi tu dosta apstraktnih odgovora, verovatno, ne znam, da je to za neke istina, da je to za neke herojstvo, hrabro, šta god. Ja verujem da ima tu dosta tog metafizičkog i apstraktnog, a da ljudi često upravo zanemaruju, dakle, živote upravo pojedinačnih ljudi i ljudi generalno koji su ono ključno što čini Kosovo. Dakle, jednostavno, teritorija bez ljudi nema preveliku vrednost. Ona ima vrednost u smislu, dakle, sad možda neku geostratešku vrednost, možda neku, dakle, energetsku vrednost i tako dalje, ali, dakle, teritorija bez ljudi je suštinski ništa i zato mene baš upravo i to boli da vidim kako ljudi odlaze odavde, dakle, sve više i više, i mislim da je ključna upravo ta stvar da se negde spreči, dakle, taj odlazak ljudi, jer ako ljudi, dakle, sami napuste Kosovo, ako dođe do toga, ja mislim da je to upravo taj deo gde će Kosovo, dakle, u tom nekom smislu, kako se posmatra bar i Srbije, izgubiti svoju vrednost. Ne posmatraju to svi tako, ali to je neko moje mišljenje i da je to upravo, ako mi pričamo o Kosovu kao najskupljoj reči, ona je najskuplja upravo zbog ljudi koji ga čine. Sad, kada kažeš zbog ljudi i to, kažemo da ljudi odlaze, da su, opet kažeš svojim primjerom, ljudi koji nešto pokušaju da promene, koji pokušaju da utiču, su ti inspirisali i da dođeš i da se baviš tom temom, koliko uopšte je moguće nešto učiniti i šta bude satisfakcija ukoliko neko ko radi u nevladinom sektoru, koji znamo da je često na meti targetiranja, da i građani često ne razumeju ulogu nevladinog sektora, a podsjetit ću da upravo su ljudi iz nevladinog sektora i ukazivali i međunarodnim predstavnicima na probleme u proteklih sada meseci više koji se odnose na srpsku zajednicu i te probleme koje imaju i pritisak koji doživljavaju. Šta onda bude satisfakcija? Ja kažem, pa da, ima ovo smisla što radimo. U kom trenutku kažeš pa ovo ima smisla, u kom pa ne znam da li ovo ima smisla? Pa ne znam da sam nekaj rekao da ima smisla, ali... Pitam. Ono što je ključno, ja bih rekao, dakle, daleko od toga da nema baš nikakvog smisla i da nikad nije postignut nikakav rezultat, daleko od toga. I daleko od toga da se ne radi da bi se postigao rezultat. Dakle, bilo bi jako, čak i negde bezobrazno pričati da se ovo sve radi, eto, da bi se radilo, dakle, upravo što si to rekla, ukazivanje na probleme i tako dalje, dakle, da se to radi da bi se radilo, jer to je nekako... baš bi bilo besmisleno, ali je stvar u tome, ja pričam evo za sebe, ne znam da je tako za druge, ali ja sam uvek negde verovao da je najbitnije to da u nekim ključnim momentima, tako sam ja razmišljao upravo kad sam dolazio ovde i još dok sam bio, dakle, u Beogradu, da u nekim ključnim momentima jednostavno ti budeš određeni glas, dakle, da ti ukažeš na određene probleme, da ti učiniš sve što možeš da bi ukazao ili da bi na neki način pomogao da se reše neki problemi. Dakle, da ti ne budeš vođen isključivo rezultatima. Posebno ne ovde, jer ovde ako si, ja bih rekao, ako si vođen rezultatima, onda ćeš se razočarati dosta puta, ali ono što mene, kažem, negde vodi je to da ja mogu za sebe da kažem, ja sam u jednom jako izazovnom trenutku uradio sve što sam mogao ili bar nešto, dakle, da ukažem na probleme, da pokušam da popravim situaciju ovde, da pokušam da popravim položaj ove zajednice. Nikad, ja naravno nisam imao zablude da ću ja, ne znam, pomeriti kule i gradove, tako je, i da ću ja da promerim sve. Ili makar da nekoga ko ne zna informišeš. Tako je, dakle, to su sve neki
kako da kažem, sitne male pobede. Dakle, kada negde suštinski kreneš da preispituješ sebe šta si to uradio tog dana, i sad verovatno misliš negde ništa jer ne vidiš neki konkretan rezultat, ali to su upravo te male pobede, dakle nekad i nisi svestan zapravo da si na neki način doprineo i to su opet neki, kažem, promili, to je nešto što nije, dakle, suštinski nešto što, kao što sam rekao, neće, dakle, pomeriti neke kule i gradove, ali mislim da je to ono što zapravo mene pokreće i ja bih rekao da to pokreće dosta nekih ljudi. Mislim da niko nema upravo tu zabludu o kojoj smo pričali, da će doći do nekih ključnih promjena samo našim radom. Ja mislim da do nekih ključnih promjena može da dođe, dakle, našim radom u sadejstvu, dakle, sa političkim akterima, u sadejstvu sa nekim širim, dakle, društvenim akterima, kad bi postojao, dakle, neki konsenzus oko toga, ali na kraju krajeva ja mislim da je to, kažem, ono što pokreće ljude, da su oni na kraju dana na neki način zadovoljni, imaju neku ličnu satisfakciju time da ono, kao što se kaže, dakle, kako ide, da je poslednji onaj neki krug pakla, kako je govorio to Dante, rezervisan za one koji su neutralni u trenutku moralne krize ili tako nešto. Dakle, eto, ja upravo smatram da je to ključno kod mene, da sam ja sam sebi, čist sam pred sobom i da nisam ostao, dakle, nem i neutralan u situaciji kada se nešto ovako dešava. E sad, kako si gledao i koliko ti je to uticalo na, da kažem, percepciju tih srpsko-albanskih odnosa? Između ostalog si, ajde da kažem, tebi je to pored života u većinski srpskoj sredini, dakle u severnoj Kosovskoj Mitrovici, kroz rad u nevladinom sektoru imao i partnerstva i komunikaciju sa Albancima i koliko je se taj, da kažem, odnos prema toj temi menjao i kako si gledao ti, da kažem, uopšte prvi susreti sa ovom sredinom u tom međuetničkom i kontekstu i konfliktu i generalno? Da, pa ja generalno stvarno tokom, dakle, dobrog dela života nisam, dakle, imao nikakav kontakt pre svega sa Albancima. Moj prvi negde kontakt je bio upravo kada sam ja došao ovde i bio sam deo jednog projekta, dakle, tada još nisam bio, dakle, nisam bio zaposlen, nisam radio u NSA-u, u novoj društvenoj inicijativi, ali sam bio na jednom projektu koji su oni organizovali i to je bio prvi put da sam se ja susreo, dakle, sa Albancima na način, dakle, bio sam u komunikaciji sa mojim sadašnjim koleginicama, ali i tada sam upoznao neke druge, dakle, mlade ljude koji su došli upravo da pohađaju taj program, bili su deo tog projekta. Mislim da je suštinski ključno to što ja nisam došao sa nekim predrasudama. Nisam na neki način bio opterećen time, iako opet kažem... A kako si uspio da se iz toga izoluješ, s obzirom na to da, recimo, su zaista jake predrasude prema Albancima, ljudi nemaju kontakt, u medijima se koristi čak vrlo, dakle, negativan, oni se uvek govori u negativnom kontekstu, čak i uvredljivo. Kako si uspeo da izbegneš to, da ne budeš... Pa, vidi, ne bih znao da ti kažem, dakle, kako se to tačno desilo. Naravno, ja znam da pod uticajem okoline, pod uticajem, dakle, prijatelja i tako dalje, ja sam, dakle, u detinjstvu imao neke predrasude, naravno, neke stereotipe, jer tako je, kao što si ti rekla, to je jedan dominantan narativ koji dolazi, dakle, sa svih strana, ali da, ja nisam siguran ovo zapravo kako se, verovatno, zato što sam se ja interesuo za tu temu i mislim, ja sam imao kontakt određeni preko društvenih mreža i tako dalje, dakle, video sam negde da postoje ljudi koji, glupo je reći normalni, ali koji mogu normalno da komuniciraju, koji mogu da prihvate neke argumente druge strane, dakle, ja i dalje verujem da ima dosta ljudi koji na to nisu spremni, da je dosta ljudi i s jedne i s druge strane koji su opterećeni tim narativima, ali kažem, nekako sam shvatio da, kao što sam rekao, dakle, postoje neki ovde ljudi koji se na profesionalni način bave ovom temom, koji su, dakle, neostrašćeni i tako dalje, i tako sam shvatio da i na drugoj strani postoje isto takvi ljudi. Oni su, nažalost, u manjini ili možda je glupo reći u manjini, ali kažem u manjini u smislu, dakle, njihovog javnog istupanja, javnog prisustva. Kažem, nisam došao sa tim stereotipima, ali naravno da jesam došao totalno negde, kako da kažem, bez te neke pozadine o stvarnom životu ovde, koju sam stekao tek kad sam došao.
neke probleme i neke stvari upravo ne možete da vidite sa strane, to je jedan od ključnih razloga zašto sam ja ovde. Ja bih rekao da upravo ljudi, za mene je to dosta, na primjer, čudno, da ljudi koji su, na primjer, iz Beograda, a nisu sa Kosova, da su do te mere, na primjer, opterećeni nekim narativima, jer ja kad sam došao ovde, ja sam mogao da shvatim, dakle, zašto su ljudi, na primjer, ne znam, nose neke traume iz prošlosti, dakle, ljudi kojima je neko nastradao u ratu ili ko je učestvovao u ratu, od članova porodice, prijatelja i tako dalje, i naravno da nose sa sobom neke traume, ali kažem, za mene je bilo šokantno koliko ljudi, na primjer, iz Beograda i dakle drugih gradova u Srbiji koje sam ja upoznao ima upravo te stereotipe. Čudno mi je bilo, opet kažem, do jedne mere, naravno da sam ja shvatao, dakle, da su oni pod uticajem ovog tog diskursa i svega što dolazi od strane političke elite, ali eto, to je, dakle, moj utisak je bio taj, dakle, nisam imao predrasude suštinske, dakle, prema, dakle, albanskoj zajednici, ljudima iz albanske zajednice, ali jednostavno nisam poznavao situaciju na tom nekom nivou na koju je sada poznajem, nisam imao tu sliku života ovde. Tako da, eto, mislim da ne mogu da ti odgovorim tačno na to, dakle, zašto nisam imao te predrasude, ali negde moja percepcija da stvarno ako ste u nekim godinama, recimo, ne znam, više niste, dakle, tinejdžeri, dakle, da je stvarno negde smešno da vaš odnos prema, ne samo, dakle, prema drugim zajednicama, nego prema politici generalno određuje, dakle, to šta dolazi, dakle, iz medija, šta dolazi od političkih elita, dakle, naravno, kada ste dakle, mlad čovek, na vas će da ima dosta uticaja to, jer se vi tek formirate kao ličnost i tako dalje. Ali, kažem, za mene je malo neshvatljivo i dalje da su ljudi, dakle, stariji ljudi koji nemaju, dakle, neke traume iz prošlosti do te mere, dakle, pod uticajem tih narativa. I sad, kako bi sažeo to iskustvo koje sada imaš, šta bi bio, da kažem, ajde da te više pitam kao analitičara, ne kao nekoga sa kojim razgovaramo sad, ajde više nekoj ličnoj priči, odluci da dođeš da živiš na Kosovu, kako bi sada te odnose koji si vjerojatno i pre nego što si došao bio svestan da su kompleksni, ali kako bi onda nekome ko je sa strane ukratko, ili da li bi mogao ukratko da šta se ovde, onako kad nekog sretneš usput, pa pitaš šta se dešava, vjerojatno se sa tim često susrećeš, pošto se ja, recimo, isto, kad neko shvati da sam sa Kosova, pa me pita, pa onda hoće da u 5 minuta kažem. Ne, ja sam imao, na primjer... Može li u 5 minuta da se kaže? Ja sam imao, to je jedna zanimljiva stvar koju pre, kad sam bio mlađi, mi smo često išli ja sam navijač Crvene zvezde, često smo išli na utakmice, sad bio taj jedan drug koji stvarno išao, dakle, na skoro svaku utakmicu i tako bio je baš posvećen tome. I sad često kad su njega pitali nešto u vezi toga, bilo šta, on samo kaže, ma ne patim ja to uopšte. I meni je to bilo super, jer jednostavno, mislim, čovjek stvarno je prošao sve i svašta, dakle ima toliko, ali naravno neko očekuje njega da mu sad to nešto sve objasni u 5 minuta. I ja sada isto imam taj neki pristup, obično kad me pitaju negde i kad očekuju tako neki brzi odgovor, ja samo kažem da ne pratim ništa i da ne znam šta se dešava, jer stvarno je, a ja verujem da je to tako za sve i verujem da ljudi nekako vole jednostavne odgovore na komplikovana pitanja. Dakle, kao i vi sada da, ne znam, pitate doktora, znači na brzinu nešto, da vam da neki savet, a hoćete da vam reši vaš problem, neki koji vi vjerojatno imate dugogodišnji, ne znam, sa kičom ili čim god. Bez dijagnostike, ali kao ajde... Da vam kaže za 5 minuta to da vam sve objasni i da vam da i još najbolje lek za to ako može za 5 minuta i da to sve ode kao rukom odnešeno. Ja isto kažem, kada me ljudi pitaju, ja, ako su naravno i spremni da saslušaju, pokušavam da im objasnim, dakle, i onda se naravno, mi se tu neminovno moramo vratiti u istoriju, da bismo razumeli kako su mi došli do ovoga ovde. Kao, opet kažem, išao taj doktor jednostavno mora da ode u istoriju bolesti, imate to kada primite nekog u bolnicu, dakle pacijenta,
I mi smo ovde, verovatno Kosovo isto neki pacijent, kao što su nekada nazivali Tursku, kaže, bolesnik na Bosforu, kada je bilo pred kraj Otomanske imperije, tako da i ovo je taj neki pacijent sa nekom istorijom bolesti koju vi morate da pročitate i da dobro razumete da biste znali koji lek da mu date. A upravo je to problem što mnogi ljudi ne pročitaju tu istoriju bolesti, nego jednostavno pokušavaju, dakle, neki univerzalni lek da primene na ovaj jedan jako kompleksan problem, koji naravno jeste do neke mere sličan sa nekim drugim problemima. Nekad ljudi malo i teže previše da odu u te neke posebnosti i da kažu ovo nema nigde, ovo se nigde ne dešava i nekada i da dramatizuju situaciju, iako imamo slične situacije u svijetu, ali kažem, svaka je specifična i svako je treba pristupiti na jedan poseban način i posvetiti joj se i umeo bih da objasnim, kažem, ali bi trebalo dosta vremena za to, kao što i sama znaš, dakle, kada se ode u istoriju, onda je opet pitanje koliko da se ode u istoriju. Negde za savremene odnose, verovatno je dovoljno da se objasni situacija, ne znam, ajde da kažem, od početka 20. veka, kraja 19. ali mnogi će se vraćati, dakle, u srednji vek, mnogi će se vraćati i na Kosovsku bitku i tako dalje. Dakle, nešto je što zasigurno ne može da bude objašnjeno ukratko. Ja nekome mogu ukratko da objasnim, teško da bi mogu ukratko da vam objasnim i šta se ove nedelje desilo, jer je toliko stvarno informacija. Naravno, neki ljudi uopšte ne žele da ulaze toliko detaljno u te probleme, ali teško da će im značiti da im ja nešto kažem na brzinu, dakle da im ja nešto objasnim za 5 minuta. Ako ih suštinski zanima, to može da bude dobra osnova za dalje, ali ako ih ne zanima suštinski, bolje da im samo kažem ne pratim temu, ne znam ništa o tome i to je to. Tako da, jako je komplikovano i stvarno ne bih sad ni ovde da se usuđujem da to objasnim za nekih 5 minuta. Sad kad kažemo to, hoće univerzalni lek za neku bolest ili pacijenta koji ima neku istoriju bolesti, pa već privodimo kraju, ali da probamo ukratko na koga sve tu misliš, na koje aktere. Ok, govorili smo o tome kako kažeš ljudima koje bi informisao, ali to mene podsjeća na one koji odlučuju u različitim centrima moći. Tako je. Da li tu imaš određene, da kažem, lekare ili nadrilekare koji pokušavaju da terapiju daju bez... Pa ima tu, dakle, sad, ajde, to možda čak ne moramo ni da pominjemo, naravno, konkretna imena, jer ona nisu bitna, ali bitno je to, pa dobro, kažemo Priština, Beograd, Vašington, Brisel, ne znam. Naravno, svi oni, dakle, suštinski međunarodni akteri, dakle, koji su se bavili ovim pitanjem dugo godina i koji su, eto, 90-ih, na primjer, je bila ta jedna teorija liberalnog mira, koji su, dakle, posladno-ratovska teorija, koji su, dakle, tada Amerika kao hegemon u svetu, u tom unipolarnom momentu, koja je tela da tu neku svoju viziju, dakle, samo aplicira na sve slučajeve, dakle, koji su, tada bili na sve bolesnike, tako reći. Dakle, da imamo neku, ajde, neću reći nikako istu, ali opet sličan neki pristup je bio kada je u pitanju bila Bosna i Hercegovina, kada je u pitanju Kosovo, pa do nekle i, dakle, Severna Makedonija, pa posle, dakle, imamo Afganistan, Irak i tako dalje. To su sve bili neki, ono kako se to obično naziva, dakle, pokušano da se uveze mir. Da se uveze mir nametanjem nekih rešenja koja suštinski pokazalo se, bar sad, nisu rešila taj problem, nisu odgovarala tom bolesniku. Dakle, bila je jedna propisana terapija koju bolesnik nije dobro prihvatio i koju on i dalje nije ozdravio, ali se i dalje insistira manje više na istom leku. Dakle, i to je ono negde što zabrinjava. Ja kažem, to je jedan skup, dakle, to su međunarodni akteri, neki su prednjačili u jednom trenutku, neki su prednjačili u drugom trenutku. Dakle, to nije bila jedna do kraja homogena masa, ali, kažem, suštinski svi koji su se bavili, svi koji su na kraju krajeva stajali iza nekih rešenja, pokazalo se, evo, kažem, da to nije pomoglo situaciji i dalje nije došlo od toga da se uvidi da to nije pomoglo situaciji i da se krene sa nečim drugim. Ja se iskreno nadam da će se taj pristup donekle bar promeniti. Ja verujem da je postojala neka iole dobra namera iza svega toga, ali kada vi posle 20-30 godina vidite da neke stvari nisu rešene, da i dalje ima, dakle, nesuglasica, problema, stalnih tenzija, onda znači da negde ta osnova sama nije bila dobra i
Mislim, kuća se ne gradi od krova, tako reći, gradi se od temelja. Ako taj temelj nije dobar i nije kako treba, mislim da je teško očekivati, dakle, da će posle kuća da opstane neki duži period. Tako da, eto, ja se iskreno nadam da će doći do neke promjene pristupa, jer je to nešto što je neophodno. Ako se želi neki trajniji mir, nesuglasica će uvijek da bude, dakle, manjih, većih, ali, dakle, ukoliko mi želimo da imamo određenu stabilnost, dakle, mi moramo, dakle, da promenimo, odnosno da imamo neki drugačiji pristup iz tih, kako si ti rekla, centara moći. Sad, za kraj nisam te direktno pitala, iako si delimično rekao da su za tebe Kosovo su ljudi, ali ajde kad te ovako direktno pitam, šta je za tebe Kosovo sada, nakon iskustva i života i rada ovde? Jako je teško pitanje. Ja sam pokušao da ti dam konkretan odgovor i da ne idem opet u ono što sam pomenuo, dakle, neku metafiziku, neku apstraktnost. Ja ću verovatno ostati pri tome da je Kosovo, u stvari reću ti da je Kosovo za mene jedan, pre svega, veliki deo mene. Veliki deo mog života, dakle dosadašnjeg života, ja mislim možda krenem da se bavim nečim drugim i možda potpuno promenim svoj fokus u nekim godinama narednim, ali je stvarno, kažem, dosta stvari koji se meni u životu vrte oko Kosova do sada. Pomenuo sam ti, kažem, i taj lični aspekt, gde sam stvarno imao ljude meni jako bliske, dakle, odavde, i taj posle akademski, profesionalni aspekt, dakle, sve manje više važno u mom životu, što je došlo u tim nekim godinama koje nisu, dakle, najranije djetinjstvo ili formativne godine, jeste vezano za Kosovo. Tako da, eto, ja ću ti reći tako da je, dakle, Kosovo za mene zapravo veliki deo mene. Aleksandre, hvala ti puno na ovom razgovoru. Čuli ste šta je Kosovo za Aleksandra Šljuku, koji je iz Beograda došao da živi u Severnu Kosovsku Mitrovicu i sada radi u nevladinoj organizaciji Nova društvena inicijativa. Prijatno.